kroz čat na pozivu prvog vlada do stacije Bosne i Hercegovine. Pa dobro, sigurno nam je čast i mnogo sam sretan što će biti dio jedne takve reprezentacije i radujem se u klubu. Šta očekujete od utakmice za ovaj tešta ti Švicarska? Pa mislim, prvu utakmicu da smo dosta kvalitetniji protivnik, ali to moramo pokazati na terenu. Druga utakmica će biti odlična, dve odlične reprezentacije. Evo, recite, onaj, vaša ekipa Zrinskih u zadnjem kolu je došla do prve pozicije, spratom okolnosti, da li može Zrinski do kraja, vlasti, vlaki? Pa dobro, ima još puno do kraja. Mislim da se još Sloboda je još glavni konkurent za titulu, ali mislim da Zrinski isto može do nas.